Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja gošća se bavi muzikom od svoje 16. godine, osnivač je grupe Lana i Aldo. Nedavno je izdala novi CD pod nazivom Između vremena. Ona će nam reći nešto više o tome. Gošća 30 minuta, Lana Toković, dobro večer. Dobro večer. Idemo na vi ili na ti? Kako? Pa bolje na ti. Na ti, hoćemo na ti. E, dobro. Lana Toković, mnogo mi je drago da si kod mene u emisiji. Konačno. Pa dočekala sam konačno pre što sam napunila 70 godina. Ali nije, ali imamo mnogo lep povod. Zaista je lep povod. Pa jeste, eto, da. Eto, ne znamo tačno koji je broj, koji je CD po redu. Pa ja zbunio sam je malo pre. Znači, imam 13 izdanja, a 7 novih albuma, a izdanja znači u obliku videokaseta i onda sa koncerata i svega, što znači da. Lepo si ti izračunao da je ovo 8. autorski, znači ono su sve bila kompilacije, reizdanje to, i to. Znači upravo sam bio, 8. autorski, ja sam nešto brojio, jer ako možda se nisam prebrojao ili već nisam nešto dodao ili smanjio. Novi CD i evo, pre nego što krenemo da pričamo o ovom CD-u, ja ono što znam o tebi jeste da ti stvarno to studiozno radiš i stvarno te onako baš briga za neke termine kad trebaš da izdaš novi album, nego kad si ti onako srećna i zadovoljna finalnim proizvodom, onda ga izbaciš ili... Pa da, pa imala sam sreće i onako da su moji roditelji na vreme shvatili da bolje da mi otvore studio nego da trčim po tuđim studijima, tako da sam imala sreće da imam uslove za rad, što je mnogim ljudima koji bi stvarali možda i više i brže od mene problem glavni, tako da je lepo kad čovjek ima kao i svaki radnik svoju kancelariju, tako da ja imam studiju u kojoj mogu da dođem pa i da se družim s prijateljima i da sednem da komponujem i da me sve to ne bude nikakva tenzija da nekom moram da polažem račune koliko će to trajati i da li ću ili neću, tako da mada ova velika pauza mi nije trebala i to se kajem. Pa nije mi trebala, ali kako sada vratim vreme? Pokušat ću da ga ubrzam sada. Koje je to vremenske? Boga mi, što se tiče baš grupe i mog pevanja na Bini, 2000. je bio opšti koncert, znači 16 kukavnih godina. Dobro, ti si između ovaj radila puno. Puno sam radila za druge izvođače. Da. Ali eto, sad sam se nekako namilila. Radio je studio. Da, studio je radio nepeke. Studio je radio non stop, to znam. E sad, zanima me, kako izgleda u stvari stvaranje, eto, sad novog CD-a, ali ajde da kažemo ovako, kako izgleda stvaranje numere kod tebe? Je li to prosto onako, ti se probudeš ujutro pa ti imaš neku ideju? Tačno tako, pa sam sanjala tu noć šta ću komponovati sutra. Ne, ali stvarno tako? Ozbiljno. Zato ja dosta tekstovima i govorim o snovima, jer u principu sve sanjam. I ja do dan danas, ono kad se smijemo, ja kažem, ja sad ne znam da li sanjam da sam kod tebe u emisiji, ili zapravo spavam, ili sam stvarno tu. I to je dobro kad se iskanališe na vreme u umetnosti i u stvaralaštvo. U ostalim slučajima se vjerojatno završao nekim ustanovama. Ali, i onda je ovo proces, znam da si onako zahtevna. I ne samo kad radiš sa drugim izvođačima, nego ja mislim da si možda čak i zahtevnija kad radiš svoje. Onako, jel da? Pa tačno imam granicu dok le čujem da je to. I tačno znam kad je kraj. Neki ljudi koji stvaraju čuju 3 akorda, ja čujem 333 sa sve pratećima i u principu pošteno i prema mene i mom mozgu da zapravo to sve isteram do kraja. Zato i ponavljam da je mnogo dobro što imam svoju studiju, tako da nekad ostaneš po 18 sati, a nekad uđem i neće mi se i zaključam i odem. Tako da imam lagodan pristup prema tom svom stvaralaštvu, mada sam ovaj album stvarno razvukla, jer mi se na neki način nije vraćalo u muziku, ali pošto sam uvukla dosta prijatelja svojih koji su mi sad i članovi benda, onda iz nekog fair odnosa prema njima obećala sam, eto, zapevah ja ponovo. Je, da, dobro, da. Pa dobro, eto, obećanje, ali one, uvek, ne samo ljudi vjerovatno iz benda, nego ovako ljudi koji vole tvoj rad.
su stalno, ajde više, kad će nešto novo, kad će nešto novo. Ja jer uvek radiš sad za druge izvođače, a ništa za sve. A i ovaj album, boga mi je trajalo sigurno 4 godine da evo još ovo, pa onda u jednom momentu, pošto smo snimili sve i na engleskom, u jednom momentu smo mi otvorili šampanjice, jao, gotovo je, gotovo, onda smo rekli, ja na engleskom, i onda sve ponovo, i tako da je mnogo, mnogo... Čekaj, kažeš, 4 godine je trajao proces stvaranja? Da, da. Pa ajde, proces završavanja je možda bio pre, ali onda realizacije. Hoćemo, za koga ćemo da izdamo, da li ćemo da izdamo, pa dok smo se slikali, pa mislim, to sve jako očim. Što se tiče benda, oni su vrhunski moji prijatelji, vrhunski muzičari, studijski ljudi koji su sebe u svim svojim karijerama kojima se bave vrlo ostvareni i samim tim nemaju ni kompleks, ni suvetu da slepo svađu samo ajde, ajde i onda je na kraju, eto, ajde, konačno zaživa. Ali opet kad kažeš ti kočeš, šta, si ti tu onako najzahtevnija, najveći... Ne, ja sam najlenija tu teoretski da se stvarno vratim tom tempu. Eto, vidiš koliko mi je trebalo da dođem do tvoje emisije. Ali dobro, pa dobro, eto, ali možemo da spomenemo ljude iz benda koji su zaista jedan onako deo tebe i koji... Pa najduže je tu sa mnom, koja je davno, davno neka svirala klavijature, sa mnom je Konstantina ili Tina koja svira klavijature i koja je moja i kuma i prijatelj još iz tih tinejdžerskih dana. I kako sam nju nagovorila, tako sam shvatila da će sve biti lakše. Onda Maroni koji svira gitaru, ali mi je isto prijatelj iz tih tinejdžerskih. Inače, svi studijski muzičari koji su mi pomagali u principu, bili u bendu ili ne bili, za sve što sam radila u studiju. Onda je tu Patricija, za koju je Firči napravio originalne polusimfonijske timpane i ona je tu kao i najatraktivnija bajkerka, teoretski rockerka u bendu. Onda je tu Ana, Angie, tako je nadimak, koji svira bas-gitaru. I Dejan Padurović, ili Pax, koji svira trubu i koji je meni baš onako bliski saradnik za sve što radimo u studiju za druge. On je i tonac i zajedno radimo i aranžmane i nešto što niko nije očekivao da će imati trubu u bendu, on svira trubu. I imamo Marka Ignjatović, on je najmlađi i najslađi, on svira bubanj. Uvek. Mlađi i najslađi. I to je on sad posla glavna što kad treba nekom nešto se donese, svi Dejan Pax prvi viče Marko će. Ajoj. E, tako to ide. E, pozdravljamo ljude iz benda, to moram da kažem, koji su stvarno onako izgledate zajedno fenomenalno. Ja sam gledao par nekih sad nastupa, sad je ta medijska turneja. Da. I non stop si negde i non stop negde svirate i tako dalje, što je dobro u stvari i dobra je stvar. Sad, ono što mene zanima jeste da ti stvarno... Cijela tvoja karijera je onako, ja imam utisak da ti zaista je onako, nema nikakvih onako koketiranja sa nečim što je popularno, nešto što je, sad ovo ljudi vole. Nego je stvarno onako, ja mislim, akcenat na kvalitetu, pa bez obzira, onako, čini mi se da ne podilaziš publici u tom smislu. Ne znam da li grešim. Pa ne, potpuno si u pravu. Ja sam davno rešila, ako već neko dobije talenat i dar s kojim se rodi, u principu ja smatram da ja treba da diktiram publici ono što valja, a ne publika da diktira mene. Jel da publika treba da diktira mene, onda bi publika bila ja, a ne bi ja bila oni. Tako da mi je nekako zdravo logično da sad kompletno nekih, kako bih rekla, polupismenih muzičara koji su samo dobili skupu opremu, tako su krenuli da rade neku muziku koja zaglupljuje prosto ljude i kakav je narod, vidi, svi viču dobro je, dobro je, i oni počnu viču dobro je, a ovako s druge strane odu u pozorište, odu na koncerte klasične muzike, ali prosto, što je krivica opet nas, mnogih koji smo se povukli iz muzike i samim tim, 16 godina nisi snimala album, znači to je... I samim tim, pročitala sam skoro neki status gdje je pisao, molim sve pametne da prestanu da se povlače glupi za vladaše. Pa dobro, pa jeste. Pa to je i tačno. Tako da to je sve naša krivica. I evo baš sam skoro se vraćamo nas par, koji makar možemo da nerviramo zato što smo i dobro obučeni i dobro zvučimo i pevamo neku čudnu muziku sa previše nota. Ali lepo nam se gledati, ako nas već ne razumije. A nosite vi da nas nervirate? Da. To je dobra stvar. Mene ne nervirate, ja vas volim. E sad, da ja ne kažem koji album je u kom smeru, odnosno koja je to vrsta, koji je žanr, kako bi to formalizati? Pa ja sam tu ostala dosledna, ja sam to davno nazvala, dok je bila grupa Lana Jaldo Sinfo Pop. Znači, pop muzika u izvođenju simfonijskog orkestra. Znači, ima svega i... nešto između, kako bih rekla, Abbe i Queen, otprilike, ili tako. Znači, imam baš dosta akcenta i na tekstovima
koji treba nekom nešto i da nauče. Tako da, oni tekstovi su mi jača strana, to toliko da bi mogla knjigu da objavim od tekstova. I ja znam da, ja kad to zapevaš vrlo veselo, pošto ja nisam balader i nikad nisam pevala tužne pesme, zato što mislim muzika treba da ljude onako nekako uzdigne jedan viši nivo uma. Tako da, potpuno je lepa sinteza svega onoga što ja čujem. Koliko je numera sad na sad je 8 novih i 15 starih grupe Lana i Aldo, tako da je pun CD od 21 pesme. Uspeli smo da izvučemo knjižicu lepo, 28 strana, tako da svi ti tekstu mogu da se pročitaju. I tako da potpuno sam zadovoljna. I PGP, moramo kažemo da je... PGP, RTS je izdao, s tim što je sad malo toliko prodaje komplikovano, ali sredit će se i to za koji mesec. Dobro. U pitanju, malo pre sam spomenuo, tam medijska, onako, sad se promoviše album i promoviš. E sad, ono što mene zanima, da li planirate da radite koncert u Srbiji ili jedan možda solistički koncert u Beogradu? Pa, prvo se spremamo za tu promociju, sad baš ovih dana raspravljamo da li ćemo stići za kraj maja ili da se pomeri za septembar. Jer bih povolala da ponovim isto onu promociju koju sam napravila pre 1000 godina sa svojim kolegama iz druge branše, znači iz dueta i kao da bude kao što je bilo Lana i Prijatelji. Tako da vidjet ću koliko ću to uspjeti. Dobro, znači postoji neka šansa da se napravi opet neki solistički koncert? Pa tako je bilo, promocija Lana i Prijatelji, potom posle 4 mjeseca koncert Lana i Prijatelji. Uvijek smo to zvali novogodišnji pop rock. Da, novogodišnji, da, i to je bilo ono u Domu sindikata. Domu sindikata gde izađu se iz narodne muzike i moje kolege dovez moje vrste muzike. To su ljudi mnogo vole. I to su lepi dueti bili, onako dan danas se gledaju na YouTube od prilike. Koliko vidim, nije me niko ni preskočio, još nije uspeo to da uradi. Da, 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 odlično. Znači, ajde, onda očekujemo i to. Zavisi da ćeš biti tu. Pa dobro, ali ja ću doći specijalno za to. E, pazi što se... E, ti je, obeća. Onda možemo i duet da govorimo. Sa mnom duet, čisto sumnjam. Ti repuj, a ja ću da pevam. E, to može već, to okej, to je onda lako, onda je lako. E sad, ono što moram da te pitam, prosto za muziku danas u Srbiji, eto, malo pre smo nešto spomenuli, ali obično po nekim izgovorom, to narod vole da sluša. A otkud oni znaju šta narod vole? Dobro. Mislim, to je takav glupost. Sačekajte me, gospođo Toković, da završim pitanje. Đice. Đice, da. Gospođice, ja se izvinjam. Ne, ali, ne, zanima me stvarno, zašto je to tako? Uvek kažu, e, pa da, to narod traži, to narod hoće. A onda kad odete, bio u kom gradu Srbije, tih nekih underground bendova, koji su fenomenalni, koji sviraju sjajno, koje prosto nemaju prostora da pokažu svoj talent. Pa, muzičari prave muziku, a mediji prave hitove. Sad mediji mogu da naprave veštački hit, a neki mediji mogu da naprave zaista hit. I prosto tu se narod, koliko ja shvatam, ništa ne pita. On 40 puta sluša pesmu koja ga nervira i na kraju vide svi se vesele, pa svi on veseli. Tako da ću da kažem da je do medija, nije, znači, ne pravim ja hit. Znači jedna favorizacija nečega koje oni misle da je ispravno, jel? Na to mislite? Pa tako, bukvalno da šest nekih ljudi se dogovori šta će, imaju dobar medij, to se plasira i posle sve poslu u novcu otprilike. To tako funkcioniš. Pa tako, sad nekad su nama plaćali da dođemo u emisiju, sad ljudi plaćaju da idu u emisiju, mislim, otprilike tako. Tako, da. Pa da, ali ja kažem, znači, ja ne pravim hit, marketing pravi hit. I šta se dogovore, ti si mi simpatičan i sad ja imam svoju televiziju i puštat ću te do besvesti. Pravilno nekad je bilo da kad televizija pušta nekog do besvesti, znači da su neke muzičke urednice sedeli, odlučili da je to odlično i forsirali. Dobro. A sad, ne muzičari koji imaju mogućnosti... To novac određuje, jel? Pa tako je. Dobro, da. Tužno, ali istinito. Počela si karijeru onako sa 16 godina, malo pre... Počela sam ja ono sa 3,5, što sviram klavir, pa muzičke škole, školovanje se. Ali kao profesionalno nešto... A tad sam ušla u Radio Beograd prvi put i snimila prve one snimke za fonoteku. Znam, i to je nekih preko 40, je li tako? Trajnih snimaka, da, i to sa jazz orkestrom. I onda sam shvatila da ne volim džez, moram mnogo da se vežbi, moraš da budeš tačan i da znaš tekstove, to mi nije teško išlo. Tako da onda sam dobila mogućnost, stvarno muzička produkcija me podržala i onda sam dobila studio 13, pa studio 6 i tako sam snimala i ostala zauvek u studijima. E sad, je li moguće uopšte da napravimo tu paralelu kad si ti krenula uopšte da se baviš i koliko je bio akcenat na kvalitetu? Pa akcenat je bio da ti kad hoćeš da izdaš, sedne 12 muzičkih urednika i onda većaju da li se to njima isplati, da li sve i naravno to ništa ne košta.
Prosto oni odluče i onda kažu važi, ovo je dobro, ali u trećoj pesmi promenite strofu, to nije tačno, ovo dikcijski nije ispravno, ovo nije dobro izgovoreno, u tekstu je, ne znam, lupiću pleonazam ili šta god. Mm-hmm. I znači to je prolazilo kroz takve guste. Nije tad bilo uopšte lako izdati album. A bilo je lako onome koji valja. Da. Tako da, pogotovo što sam ja radila po celoj tadašnjoj Jugoslaviji, ja sam posle tek bila zbunjena kad vidim da je nešto falš, kako možete to da pustite? Ma, ajde, nema veze. To, tako da, hoću da kažem, onog momenta kad su prestali stručnjaci da odlučuju šta će se plasirati, nego pojedinci, pogotovo koji misle da su veliki biznismeni, ko što vidimo i da su uspeli, nažalost, onda je tada i prestalo da se sluša šta, znači, onda je narod posto kriv, to narod traži. Da. E sad, kroz tvoj studio se onako zaista prošlo puno umetnika. Yes, i raznih nekako žanrova, čini mi se. Svega. I drugih nekih stvari koje ti možda i privatno ne slušaš, ali si se nekako uklopila u celu tu priču. E sad, zanima me, šta je ono najnovije što si radila? Znam da je nešto sa... Uradila sam Milici Mlisaljević Dugalić album. Album se zove Filigran iz Juga. I to mi je onako bio izazov svega, da vidim šta sam ja to u životu sazrela i naučila. Uh-huh. Radila sam kompletno, malo i prekomponovali aranžmane, 8 starih izvornih pesama sa područja Kosova i Metohije. I uživala sam u tome. I jako je, onako su svi bili kako, ti si rocker, ti pa ja sam rocker, ali misli, ja sam sinfopoper kao prvo, drugo. Ja sam odrasla i uz Dragana Tokuća strica i odrasla sam i u pozorištu Kruševačkom. Znači, prosto imam jedno, da sam ja i poreklo neko sa Kosova, tako da sam ja naslušana dosta te muzike i mislim da sam dobar pristup napravila. Tako da ona sa svojim originalnim glasom. Tako da dosta su ljudi baš iznenađen dobila i silne nagrade. Jeste. I od jedan album koji svaki pravi kompozitor treba da ima u svojoj karijeri. Dobro, odlično, čestitam na tome. E sad, sa kojim onako izvođačem je onako voleš da sarađuješ? S kim ti je onako lako, kad uđeš u studio pa kao lako ti je da uradiš sve? Je li ima uopšte to... Pa, tako... svi smo toliko i bliski i prijatelji, tako da nam je sve lako. Mm-hmm. Šta godine ne valja, mi smo toliko svi neozbili, non-stop se smejemo i na kraju sve to ispadne kako treba. Dobro. Ali ne bih izdvojila nikog. Ovo što je meni poslednje bilo, to je ogromna količina špica koju sam radila i za jednu drugu televiziju i sad baš himna. Znači, ja više sa himnoma, tako da sam sad potpuno... sad sam uradila špice za televiziju Most iz Zvečana. I to mi je isto bilo onako špica i za dnevnik i za marketing i za, ne znam sad, uz dnevnik ide i vremenska prognoza i sportska prognoza. I uradila sam jako dobru jednu kao, Moja zemlja se zove, oko 3 minuta, koja ide svugde gde god su neka događanja na Kosovo i Metohiji, izde ta muzika. Ne bih mogla da kažem da je himna, ali recimo kao neka muzika na koju sam jako ponosna. Tako da, dobro mi je što radim šarenoliko. Znači, od crtanog filma do špice preko etno muzike. Čak i pozorišnih predstava, koje je meni potpuno onako bilo interesantno. Da, baš ova poslednja predstava, ko vam dade predstavu, Semir je pisao tekst, Zorana, Nigor, Nenad Škundrić i Jelica Sretenović i to je snimljeno za nekih 17 sati, otprilike ta pesma Hit Bomba Katakomba, gde sam sama sebi skočila teoretski u autorski rad svega što smo malo pre rekli da nismo smeli. Tako da ja sam rekla, ako to postane hit, ja ću stvarno ti da skočim sa mosta. Pošto smo se stvarno trudili da, ne da se izrugamo, nego da zasmejemo narod na jedan način, da pokažemo da to nije u redu što se sluša. Da. Ali odlična predstava i to mi je recimo... Jedan ironičan, čini mi se, onako stav da, prema tome. Da. I to je ispalo fenomenalno. I uklapa se u celu predstavu. Od prilike. Na kraju krajeva ta pesma. I opet to niko ne bi očekivao od mene, mislim. Pa da. Jer ljudi ne shvataju da ja svoju muziku koju radim za sebe i za svoj bend radim onako kako smo se dogovorili. A kad radim nekom drugom, radim prosto kako oni požele. I to je jedan veliki paradoks kod ljudi kako... Sad će Lana da napiše nešto s puno nota. Mm-hmm. Eto, dokazalo su predstavi da može i bez. Mm-hmm. Evo, malo pre se pitao s kim baš voliš da sarađuješ i da radiš. A ko ti je bio najteži? Je bio neko onako da si baš se namučila da napraviš s njim projekt? Pa to sad ne bi bilo lepo da kažem. A bilo je. Verovatno. Pa kako bilo. Nije? Mislim, to je... Ne zna se više kome to ispira mozak. Ja, znači, ali uvek nekako profesionalno pristupim.
Konkretno mi je bilo simpatično sa Milicom ili Savić Dugović o tome, ali ona ima jedan pristup vrlo profesionalan kod toj etnomuzici i ne da da se jedna nota pipne. I onda to su bile svađe ko Zvezda Partizan na derbi otprilike. Pa onda mislim, to, pa onda ona kaže, dobro, ajde u pravu si. Pa onda ja kažem, a ja već gotovo šiznula s mozom. Pa onda, recimo Zorana Pavić konkretno kad dođe, da. To bude jako teško. Ona je vrlo strpljiva da me nanervira i onda da me smiruje. Tako da. Ali prvo te iznervira. Prvo te iznervira i onda smiruje. Prvo me nasmeje da će me iznervirati. Tako da prvo krene humorom. Pripremi teren. Pa konkretno za tu špicu, za tu njenu emisiju, kako beže, kom date termin? Kom date termin? Izvinjavam se. Ne. Je čekala do 4 ujutru da završim da bi ona snimila špicu. Ja kažem, ja ne mogu, ja sam umorna. Možeš. Možemo ja, znači to je bilo, ali samim tim jedva čekam da se ona vrati na estradu u onom pravom obliku kako ljudi znaju i da onda stvarno lepo radi. A već nešto i radite, već nešto i pripremate, nešto već i radite. Već smo radili jednu pesmu, sad ćemo drugu, tako da... I to znam ali da dobro je, mislim, lep je to rad, pogotovo meni je studio na letnjem bazenu Banjica. I leti su najviše nekako dolaze s kupaćim kostimima i peškirima da pitaju šta ćemo da snimamo. Ali kad zaveje, onda malo se smanji rad u studiju, pa da. Pa dobro, da. Onda malo, znaš, posle napornog grada da mi prave studiju, društvo, onda skokrete malo do bazena. Da ne budem sama, da. E, da, dobro.
E sad, dok se pripremao za razgovor, i nešto mi je onako zapalo za oko, a to mi je bilo interesantno, mnogi intervju počinju sa tobom tipa kontroverzna rokerka. Kontroverzna. Je li to kontroverzna se odnosi na to što možda nemaš dlake na jeziku i da zaista govoriš šta misliš? Ili zbog čega imaju taj epitet? Zašto ti daju da je kontroverzno u pitanju? Pa zato što, koliko ja bi to prevela, zato što sam prosto nepodmitljiva i nepodkupljiva. Kad nešto neću, ja to neću. Niti uživo je emisiji, niti bilo je možda i par nekih događaja kad sam izašla iz emisije, kad neću nešto, prosto neću. I onda ne znam, možda sam malo više incidentna nego kontroverzna, ali samo zato što ne volim da vodim glupe razgovore, ne volim, desilo mi se davno jednom da me pita voditeljka, i to baš sa ugledne televizije, da me pita šta ste spremili za novi mesom. I ja kažem, vatromet. Pa šta sam spremila? Pesmu sam spremila. I onda mi tako otprilike, onda ume da bude malo i drs, ono, kad neko nešto hoće da me čačne, ja to lepo odmah odgovorim. Tako ne, da ne, možda, neću ništa, možda. Evo, obećavam, neću ne, ništa da čačkam. Niti ali to je davno prošlo vreme, sad sam potpuno smiren. Jel da? Pa da, sad sam. Znači mogu bilo šta, sad ma mogu. Ma da, sad možeš slobodno, ti pogotovo. E, dobro. Šalim se, naravno. Ne. Spomenuli smo malo pre da si radila te trajne snimke, preko 40 za Radio Beograd, Fonoteka, ali tako je u pitanju. Jeste. Jel imaš nešto možda u planu? Šta se dešava, na primjer, sa tim? Jel imaš u planu opet da snimaš nešto u tom smislu za njih? Pa nisam ni razmišljala, ne znam da li to još i postoji. Da. Mislim, kad bi me neko pozvao, bi, ali sada ima toliko. Nekako to je, ja uopšte kad sam se pojavila, potpuno su stavili nekako senku na ceo moj taj kompozitorski rad, zbog tog mog glasa. Mm-hmm. A ja sam objašnjavala da je moj glas zapravo moj peti instrument koji sviram i da nema veze. Ali onda su na svaki način nekako i probali da me definitivno napravi na pevačicu, ali nije im uspravo. Yeah, pa da, dobro. E, ono što je mi bilo super, kažem, najmlađe si himnopisac u našoj zemlji i znam da si nešto radila za vazduhoplovstvo, ali tako? To je, mislim, prva himna koju si radila. Da, Jugoslavije. Napisala si himnu Nek polete svi piloti, ali tako bilo? Kako to je? Pa to je šokantno otprilike bilo. Sad kad vi uđete i vidite da vas gleda 4000 šapki i samo se smirite. Jeste, stvarno, s velikim simfonijskim Vojkan Borisavljević je radio orkestraciju i ja se sećam. Posle kad sam taj snimak gledala i Savac, znači svi te gledaju mrko i strogo, ali posle su stvarno bile velike, onako imala sam čast da upoznam vrh vojni. Pa sam onda morala zbog toga i da letim Antunovim u brišućem letu, da sam umirala od straha, ali jedno iskustvo i zapravo jedan dokaz da možda vojska ipak zna koja je prava vrednost za to. Da. Evo i sad ono što radite novo, to su te špice i također neke himne, neke... Jeste. Ali dok se ne realizuju, bolje da ćutim. Dobro, da. Imaš uradila sam dobro, recimo, i da, ali nisam dobila dozvolu od vrha da smem da spomenem. Dobro. A dobra je bila ta novogodišnja pesma, recimo. To mi je ostala želja da napravim veselu novogodišnju pesmu. Onda sam pozvala sve svoje kolege kojih sam se setila i koji su prosto, kojih nisam videla dugo. I pesma se zove Godina snova. I onako imala sam i tu privilegiju da u momentu za novu godinu, pre dve godine, na svim trgovima u Srbiji, u trenutku kad se menjaju muzičari, je išao taj spot. Tako da mi je to, recimo, ostalo mi još samo od Band-Aidova, od himni, ostalo mi samo još da napišem pesmu u rođendanima. I ja mislim da stvarno onda mogu opet u penziju ili da se posvetim svom bandu. Aha, dobro, da. A šta Lana Toković sluša ovako privatno? Znam da voliš Abu. Abo voleš, to znam. Volim ja 80-te, to mi je onako ostalo neprevaziđeno. Michael Jackson, da, Abba, kad biram između Rolling Stones i Beatlesi. To su tako nekad bile ona pitalica. Kao Winston ili Marlboro. Winston. Da. Ali šta je ovo novije što je tebi onako baš interesantno? Šta, kad si kod kuće ono šta pa, kod kuće baš samo gledam serije, one kriminalističke, one, znači, na primjer, Tebe, Tvoje, serije. I kod kuće ne slušam. Samo kad donesem snimak, preslušam da li sam dobro završila, ali baš ne slušam muziku. Ali kad odem u diskoteku, to volim da se išizim, samo kad tako krene da Abba. Ne znam, te stare 80-ih, Bee Gees-i, ne znam, meni to sve hit dan danas.
ali Michael Jackson mi onako... To je ostao i dalje. A sve to što je brzo, brzo i brzo. Samo da me veseli. A što je problem sa baladama? Što ne mogu, pa prosto me depresiraju. I deprimiraju me. I mislim, kad ja ne pišem o tome šta je meni teško ljubav, što moram slušam reče tuđe muke. Tako da ne mogu te balade. Uopšte, čak meni ne dotiču. Ništa. Stvarno? Ništa. Ne možeš čekati da započneš uz neku dobru baladu? Ne. Da li je moguće? Ne znam, to se negdje ugasilo u ranom pubertetskom dobu. Da, pa dobro, to je interesantno, zato što ja volim sve da slušam, pa onda prosto mi nije, volim stvarno sve žanrove. Meni recimo u studiju kad treba da uradim nekome balad, znači to traje, ja budem depresivna po nekoliko dana. Nije ti isto kad trebaš da sviraš nešto brzo pa si nasmejan i onda slušaš ti baladu, ona tebe baladira u glavu, ti slušaš, ti padaš u depresiju i ne veraš da to je kraj. Nema kraja. I to se završava. A moram te pitati za komente, dolaziš iz, evo ovaj si izdala posljednji CD za PGP. I sad, obično muzičari komentarišu način izbora Eurovizije i kažu, dobro, eto, nemamo šansu da pokažemo i mi šta želimo i da se ovakav način slanja evrovizijske numere izvođača obično je razlog taj što nedostatak novca. I sad me zanima tvoj komentar, zašto je izbor, znaš kakav je to ranije bilo i kako je to bilo nekako i glamuroznije i nekako čini mi se po mom nekom poštenije, da zaista je onako puno izvođača i zaista ti izabereš od svih tih dobrih numera jednu koju pošaljaš na Evroviziju. A danas je to drugačije. Ili imaš neki komentar uopšte na ovaj način izbora? Pa, ja sam veliki patriota i ja uvek navijam. Meni se ova pesma i sviđa i odlično je. Kad bih htela da mnogo ljudi debatuje to što ni ne znaju čemu se radi. Ja stvarno ne znam zašto se tako bira. Ja nekako mislim da narod treba da uz te velike festivale da navija i one koje je pobedio. Onda malo to treba efektnije da bi se pobudio taj patriotizam, znači da se vidi ko sve peva. Ja bi to vratila na one festivale, pa prvo veče, pa polufinalno veče, pa finale. Tri večeri. Tako je. Znači ja volim te, ja sam egloman, ono po principu, volim te velike stvari. Ne znam ko je sebi dao za pravo i ko verovatno to ljudi čim su tako uradili da im neko rekao tako će biti. Ali vidim da bude puno nervoze kod ljudi, puno nepravde i ljudi su u stanju da se posvađaju šta ovo, šta ono. Verovatno će to jednog dana proći, pa ćemo vidjeti bogata zemlja gdje će moći 3 dana da traje festival. Uopšte festivala više ni nema kod nas. Tako da kad nema ni drugih festivala, verovatno zato nema ni tog. Ali u principu svaka kako i god da su izabrali, ja to prosto navijam i ja... Ne, navijam i ja, bez obzira šta mislio. I ovo mi je deveta potpuno mi u redu i Ivana je odličnu pesmu uradila. Pritom ona i dobro peva. Ali kod nas uvek ima tih. Znači, ja meni je ostala ta želja u Euroviziji možda jednog dana, tako oko 62. godine, uspem da odem. I ja upravo sam ja i kolateralna šteta svih tih neizbora i baš sam recimo predavala pre kad sam okupila bend za tu Beoviziju i odličnu pesmu. Čak sam toliko bila ljuta da nisam trebala da stavim na album sada. Zašto? Šta se dogodilo? Pa jednostavno bila je jedna teorija da nije ni kao ušla, kao izgubila se negde pesma, a onda je bilo tu komentara nekih ljudi kao jao, nismo očekivali takvu pesmu, mislim, tako da meni to već, prestala sam da se ljutim zapravo, tako da nek se igraju oni Eurovizije, koliko se već igraju Eurovizije, ista ekipa ljudi već jedno 7-8 godina. Tako je, da. Tako da mislim, uopšte Ne znam šta da kažem, ali mi je žao prosto što neki možda ne znamo kakvi genijalci, talenti i pesmetine postoje, koje bi možda bile bolje, ali čim ne znamo, onda možemo samo da maštamo. Da, ali navijamo, nema veze. Naravno. Navijamo, to je važno. Navijamo, ono što znam nešto privatno o tebi jeste da odlično kuvaš i da praviš odličnu domaću supu. Je? Je li to tačno? I ja tu supu nisam probao još. Da, vidiš, ono smo naručili picu kad smo se vidjeli posljednji put. Biće da smo kasno došli. Ne, biće da smo nešto zaglavili malo kasnije. Ali stvarno, kuvaš, voliš da kuvaš. Obožavam. To je... Dve stvari koje najviše volim da radim, nikom mi neće raditi, to je da kuvam i da peglam. Jel? Da. Zato me tako smiruje nekako i onda pustim. Ali to sve mora uz film. Ja sam tako namestila sebi kuhenju i stan da ja onda to polako, ali to traje, ko dočekam moje kuvano jelo, mora da to ostane ceo dan otprilike.
Mm-hmm. Nisam ona instant kuvarica, nego polako, jedno po jedno. Pa dobro, onda supa, da. Supa obavezno. Mislim, da. Supu moram da promijem, sam čuo da je odlična i tvoj prijatelj... To je ona lekovita prijatelj... kao antibiotik. Jel da? Nakon noćnog života. Stvarno? Da. Odlično, eto, dobro. Ovo moram. Jel sam čuo od tvojih nekih bliskih prijatelja da je to fenomenalno? Ma da, to uvijek treba imati u zamrzivaču kad dođeš umoran samo u mikrotalas. I, i, i čao. E, moram te pitam, kako komentarišeš ovako, ja sad dok se pripremao za emisiju pa onda čitam razne komentare i čak i svog privatnog života. E, kako ti kao javna ličnost, uopšte možda više te to i ne zanima, ni ti imaš, uopšte ne reaguješ na to, ali kako uopšte reaguješ, na primjer, na neke napise ili pitanja novinara ili zainteresovanost medija u vezi tvog privatnog života? S kim si, s kim se zabavljaš, s koga ti viđaš, koga šta? Ali to imaš uopšte neki odnos prema tome ili ne? Pa ja sam novinare uvek poštovala celu svoju karijeru i imam eto tu privilegiju da nikad me nisu stvarno ni... I otprilike kad bi nešto znali ne bi objavili. To je meni neki najveći kompliment koji sam dobila pre par godina. Toliko sam ih svaki put ispoštovali na promocijama svojim i uvek imam poštovanje, stanem, popričam. Nikad nikog nisam bila ni bezobrazna. Eto, recimo, novin, da. Jer oni ljudi rade svoj posao. I samim tim sam, eto, oslobođena toga da nemam nikoga ko bi se okomio na mene. Jedno vreme je bilo 90-ih zato što sam pevala tadašnjem predsjedniku Slobodanu Miloševiću i onda su me kategorizovali te da sam član ovoga, član onoga, što naravno nije istina. Ja sam rekla, svakom pevaču je čast da ga predsjednik države pozove da peva, znači da je najbolji, tako da vi možete mene da karakterišete kako god. Prosto to je tako. I tad su te isto svrstavali, da si bila bliska režimu i tako. Ma, ču bliska, da mislim prosto. Kogod, ajde vidim muzičara koji bi odbio da ga pozove predsjednik države. Ma da. Da peva. Samo bi mu čas bio, mislim. Šta sad? Jasno. Ali nemaš više uopšte, ne reaguješ na uopšte. Pa nije, pišem, pa, ne, radila sam te himne, to je meni obaveza. Ja sam maltene bila vojni obveznik za vreme bombardovanja, znači ja nisam smela da odbijem zbog te himne, još no, ratnog vazduhoplovstva, a oni gađaju od ozgo, kako smijem da odbijem? I dom JNA, i ne znam, veliki, znači i mostove, ništa nisam odbila. Dobro. Da li si se pokajala što si radila, što si bila učesnik reality programa u Srbiji? Pa, nisam se pokajala iz prostog razloga zato što je to jedno iskustvo koje mene dosta opametilo. Ja sam tek kad sam izašla shvatila koliko sam bila razmažena. A, jeli? Tamo sam se naučila dosta i samokontroli. Dosta sam drugačije izašla. Mm-hmm. Ali dosta i sramiranije, otprilike. Ja sam tamo za tih 2 mjeseca smršila 19,5 kilo i nisam htjela da kradem dukate da bi jela. Pa sam rekla, neću da jedem, onako sam prasence, pa bolje da taman iskoristim da smršim. Mm-hmm. Dosta sam se sebi iznenadila koliko sam uspjela da iskontroliše stvari koje napolju, mislim, bi letelo sve. Uh-huh. Tako da, za mene konkretno je to jedno iskustvo koje je meni dalo još jednu veliku mudrost. Svi su mislili da ću ja, ne znam, da se pobijem već 7. dan, uh-huh, kada ono ja izađem do kraja. Ali tačno, taj osjećaj, ja sam bila svesna kamera, ne svih 48 kamera, svih 2 mjeseca. Svakog trenutka sam bila svega svesna. I onda kad sam shvatila da sam ja zapravo dobra generacija vaspitanja, onda sam ja se zaljubila u sebe i rešila brže bolje da od toga. I očekivala, nisam očekivala toliko od ljudi, toliko komplimenata kakva sam zapravo dama bila. Mm-hmm. Tako da li bi opet uradila neki reality? Bila učesnik? Pa ne znam. To stvarno, ako ne znam koji novci bi bili u pitanju i da je meni baš u tom trenutku zapao, onda bi svima rekla ja ulazim zbog para iz Ravčaka. E, da. Pošteno bi rekla. Naravno. Dobro. Tako da... Dobro. Pošteno. Pošten odgovor. Stric ti je poznati Toković koji je napisao Volela me jedna Vranjanka. Yes. I znam da voleš da za, ono, zapevaš tu pesmu, ali u nekom tvom, onako, jazz varijanti. Zato što je jedini tekst koji znam. Jel da? Da. Dobro, možemo malo? Ja sam se manipulirao, ne slučajno. Možemo malo ti i ja zajedno. Nisam, ti i ja pa zajedno. Pa nikad ni slučajno. Ali ti i ja zajedno ne, malo, evo ja te... Zato što nemam uslove. Ko, hoćeš bend da ti dovedemo sad? Nije do benda. Evo imamo pa čak je bend i u režiji. Deo benda je u režiji. Znači, pazi kad evo tačno da te bombonom gađam u glavu. Ne dolazi vazi. Dobro, onda, ali znam da to radiš zaista fenomenalno. Retko, baš kad me neko onda. I to jedino i znam ono je Love You Baby. Ja sam se trudila, pošto se jako bojim kafane. I ne volim kafanu da me ne bi navuklo, tamo bude mnogo lepo i bude ono, prosto onda nemaš ništa na nikakve napretke. Onda sam se zakljela sebi da nijedan tekst neću znati i stvarno ga ne znam.
Dobro. Znači, radila bi za svoj bend da tezgarimo to, ali do mene sad neko navuče da pa nema šanse. Ja odmah pitam čime se ti baviš, ako on kaže košarkaš, ja kaže aj ti meni pinti. Dobro, mi ćemo, pevat ćemo znači, posle emisije. Ajde, posle emisije. Ti, posle emisije, kad se ugase kamere, onda pevam. Hvala ti, ovo je, evo, javili su mi već kraj, zamisli. Da, eto, proleti. Mnogo, mnogo brzo, zaista ide, kratka mi je emisija. Između vremena, kako možemo da kupimo CD? Ajde, to mi reci. Pa kako to je sad taj problem. To... Ima samo jedna prodavnica na Zelenom vencu, mislim, PGP, i tu je sad i problem. Kako pokušat će nekako to da rečim. Dobro. Da se sa nekim povežem, da bude na više prodajnih mesta. Tako da to je sad taj problem koji mene inervira da bi još te napravila promociju. Dobro. Ali za sada na Zelenom vencu jedina PGP prodavnica. Odlično. Očekujemo promociju, očekujemo koncert. I puno sreće sve, s ovim. I hvala ti puno. Hvala ti puno. E, možda si mi povukao nogu. da će Bog. Hvala još. Hvala. Gledali ste 30 minuta za sve vaše predloge, sugestije, kritike, a možda koga biste voleli da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Dejan Jelača Show, a za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala što ste bili sa nama. Laku noć.